Društvo narodne tradicije Šamod danas u Darosovi organizuje svečani defile dečijeg ansambla, zapravo ovo 17. festival dečijeg folklora. Nešto više o samoj organizaciji reći će nam Dejan Ranković, predsednik Društva narodne tradicije Šamod. Evo, po 17. put, kako ste rekli, u organizaciji Društva narodne tradicije Šamod organizuje se sabor dečijeg folklora Šumadijski biseri Darosava 2022. godine. Kao što možete i da vidite i da čujete, atmosfera je prava onako kako bi trebala da bude, dečija graja. Sad se spremamo za defile, ukupno 5 kotlovničkih društava, znači imamo naše drugare iz Niša, Vreoca, Rudovaca, Orašca i dva ansambla Društva narodne tradicije Šamot. Program Šarolik, ja bih pozvao naše sugrađane i meštane Darosave da dođu, da isprate, da pomognu ovoj dečici, da i oni osete šta znači kad igraju pred publikom, pošto neki igraju i prvi put. Kažem, vidite, i vremena si poslužilo, hvala Bogu, da možemo, evo, kažem, po 17. put da organizujemo ovu manifestaciju. Kao što glasi i vaš sam naziv, Društvo narodne tradicije, osnovni cilj je negovati tradiciju i preneti kulturu i kulturni identitet našeg naroda na mlađe generacije. Svakako, nama je to cilj da se ne zaboravi nešto što se radi godinama, da ne zaboravimo igru, pesmu, običaje, jezik, jel tako? Narod koji to zaboravi, teško da može i da postoji. Tako da, evo, trudimo se mi svim snagama da održimo to. Kažem, prethodnih godina je bilo mnogo teško raditi ovo, ne samo ovde u Aranđelovcu i okolini, nego u celoj Srbiji, u celoj Evropi, što bi rekli, zbog pandemije. Sada je to, eto, malo kao nešto bolje i polako se vraćamo i nadam se da ćemo i dalje nastaviti da čuvamo tu tradiciju našu. Vidimo da mališani imaju raznoliku nošnju. Šta je to što će dečiji ansambl Šamot odigrati večeras? Ansambl Šamot, deca iz Darosavi, deca iz Venčana, znači ukupno će odigrati 3 koreografije, bit će tu igre iz Gornje Jasenice, igre Šumadije i igre iz Rađevine. Predstoji nam festival Šumadijski opanak koji će biti 24. Tako je, čim završimo, što kaže, već smo pripremani za opanak, to je 21. i po redu, 21. smotra folklora Šumadijski opanak. Mi smo već u pripremama, već od sutra, kad ovo završimo, naravno, pripreme su u toku i trajaće. Nadam se 10 kulturnih društva da će doći na smotru sledeće nedelje, 24. na otvorenoj sceni, i ponovo pozivam naše sugrađane da dođu i da nas bodre i da nas podrže ovo što radimo. Kulturno-umetničko društvo Sretenje iz Orašca danas je ovde i nastupa sa svojim koreografijama na ovom dečijem festivalu. Đorđe Borić, umetnički rukovodilac, predstavit će nam svoje društvo. Da. Društvo ovo koje ćete sada vidjeti, početnici koji igraju svega 4-5 meseci, predstavit će nam se sa 2 koreografije. Iz Šumadije su i jedna i druga koreografija, pa eto, polako idemo koreografiju po koreografiju. Za sada je ovo početak. Mirjana Stojković, predsednik izvršnog odbora kulturno-umetničkog društva Rudar iz Rudovaca, reći će nam nešto više o svom kulturno-umetničkom društvu, koje su to igre kojima će se dečica predstaviti, kao i nešto više o samoj tradiciji druženja sa kulturno-umetničkim društvom Šamot. Tako je, mi sa Šamotom imamo već godinama saradnju, kao prve komštije uvek smo tu da se odazovemo pozivu. Mislim da smo od samog početka osnivanja ovog festivala dečijeg tu. Evo, večeras je naš pripremni ansambl gost. Večeras će igrati Srbiju i igre, vlaške igre sa jednom mlađom grupom. Saradnja, a i rad kulturno-umetničkog društva Šamot i Rudar je toliko dobra da uvek izlazimo u susret i oni nama i mi njima što se tiče festivala i što se tiče druženja. Inače, Rudar, moram to da naglasim, ove godine slavi 70 godina postojanja, tako da pokušavamo da što više koncerata, što više animiramo decu da se druže, da čuvaju tradiciju našeg naroda. Jednostavno, ovo je nešto što vredi. Thank you.
Branko Stevanović, umetnički rukovodilac kulturno-umetničkog društva Diša Đurđević iz Lazarevca, ovde da nam predstavi svoje kulturno-umetničko društvo. Da, evo ovde smo po ko zna koji put kod naših drugara. Došli smo sa dečim izvođačkim ansamblom. Danas će nam se predstaviti sa igrama iz Mačve i igrama iz Jasenice. Koliko vaše društvo broji članova? Pa iskreno, ne znam tačno, ali ima preko 160 dece u više ansambala, izvođački, pripremni, škola folklora, deči izvođački, tako da stvarno smo brojni. Videli smo raznoliku narodnu nošnju, koje će to igre danas izvesti mališani? Evo, malo prije sam rekao, igre iz okoline Mačve i igre iz Jasenice. Kulturno-umetničko društvo Abrašević iz Niša danas je gost naš ovde u Darosavi. Predstavit će nam se svojim koreografijama. Tijana Jovanović, umetnički rukovodilac dečijeg ansambla, reći će nam nešto više o samom društvu kao i o koreografijama koje će dečica danas ovde izvesti. Dolazim iz Kulturno-umetničkog društva Abrašević, koje je osnovano 1905. godine. Nedavno je reosnovano u Nišu i danas imamo 7 grupa, od kojih su 3 dečije. Imamo rekreativnu grupu veterana, naravno izvođački ansambl i pripremu. Radimo u punom sastavu, punom parom, imamo preko 300 članova, Narodni orkestar i književni klub. Šta je to što će dečiji ansambl danas izvesti ovde? Večeras nastupaju 2 dečije grupe, igraćemo igre iz Vojvodine, igraćemo vlaške igre iz Halova i naravno igre iz Niša da predstavimo naš kraj.